Ti imaš dve sestre, Sheila, Leila i Jayla. Tako je. To je super, koja mi dao imena, car. Znaš, kad ne znaš koja je koja, kažeš samo ono kao, Ejla. Zbrzaš. Ejla. Nikad nisu mogli ovaj. A mislila da Leila bolje peva od tebe? Ja sam to rekla. Ja mislim da peva bolje. Kad ćemo da čujemo Leilu? Ona ima tako divnu boju glasa. Ljepšu nego ja. I žao mi je što ima jako veliku tremu. Ona stvarno ne može nikako to da pobedi, a nikad nije ni željela, iskreno. Ona nije željela da bude u tom javnom svijetu i ona se tako čula. A što, možete snimiti neki duet onako, čisto za vas? I pa stalno mi nešto tako pjevušimo ja? Na Instagramu. Ja imam sad, zamolit ću režiju, imam jedan intervju tvoj kad si možda imala 5 godina sa sestrom intervju tvoj. Mm-hmm. E, ako nam je to negdje blizu da pustimo, ako smo sad spremni, ako ne, posle Jaylinog pevanja. Ili možda, vi recite iz režije. Možemo sad. Ajde da vidimo to, pa da Jayla zapeva. Danas smo u emisiji Samo kod Leile. Sa nama danas služio je Jayla Ramos. Dobar dan, Jayla. Dobar dan, Leila. Kako si? Dobar sam. Ovako, ti si pjevačica, jel? Da. Ja se zovem Jayla Ramović. Imam 5 godina. Bavim se muzikom. Imaš li neke svoje pjesme? Da. Čokolada. Čips i čokolada. Pjevaju Leila i Jayla Ramović. Intervju kao u mojoj emisiji isto. Ćao, ti si pevačica, imaš neku pesmu. Da. Ja se bavim muzikom. Bavim se muzikom, jako da. To je mu radio moj brat Vion Mijatović koji intervjuisao sam sebe i menio glasove. To moram jednom pustiti javno, ali okej. Okay.